Dolazi nam iz 14 zemalja, 28 učesnika iz celog sveta, znači dolazi iz Evrope, Italija, Nemačka, Španija, ali iz malo daljih zemalja kao što je Rusija, Jermenija, Azerbejdžan, Turska. Oni će se družiti ovde 8 dana ili 8 noći, 9 dana u Novom Sadu. Učit će o tome šta znači kulturni aktivizam, koliko mladi mogu da pomognu da se društvo menja na neki način kroz umetnost. A sve to će voditi dve iskusne trenerice, Svetlana Kijevčanić i Chantelle Lindo iz Engleske. Tako da verujem da će se jako dobro zabaviti i da će Novosađani uživati u novim likovima u gradu.